moj prvi utisak kao brend, fenomenalan, sam naziv mi je odličan, a kao proizvod, kad sam ga prvi put okusio, osjetio sam baš blagu šljivu u ustima, u grlu dunju, tako da sam bio i previše oduševljen kad sam prvi put okusio rakiju. Po meni može da se uklopi apsolutno u svaki bar, u svaki klub, u svaki restoran, u svaki koktel bar, znači brend je takav, artikl je takav da je napravljen bukvalno za sve. Šamar kao takav vidim kao internacionalan brend, ali treba da se radi i na tradicionalnim mestima, znači apsolutno obuhvata sve kategorije ugostiteljskih objekata. U Srbiji, u našem regionu, kategorija rakije vidim da će se najviše razvijati u premium segmentu, jer kao takva Šamar, da kažemo da je jedan od prvih brendova rakija u Srbiji i apsolutno ima mogućnost i prođu svuda u svetu, s obzirom da sam obilazio razne destilerije širom sveta, probao razna alkoholna pića, Šamar je artikl apsolutno za ceo svet. Kad mi neko kaže kombinaciju rakije i kokteli, mnogi su to probali, nisu uspeli, ali Šamar kao takav, apsolutno ga vidim i u koktelima. Moj pogled na Šamar i na mešanje dve vrste voća je odličan. Kad mi je prvi put saopšteno da idu šljiva i da je blago šamarena dunjom, bio sam šokiran. Posle prvog probanja sam bio prezadovoljan i nasmejan. Kad su u gradu, najbolje da ga uzmu na flašu, da ga konzumiraju u društvu. Hladnog ili nehlađenog, apsolutno je pitak i jedinstven, a kada su kući, mogu da nazdrave sa svojom porodicom, isto će se provesti jako dobro.